Česte ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu na mom kanalu. Šta ćemo danas da radimo? Danas ćemo igrati prvu epizodu Minecraft preživljavanje sa mojim bratom. Ako niste znali šta je Minecraft preživljavanje, onda ne znate ni šta ćete na planeti Zemlji. Ako ne znate tu. Danas ćemo igrati sa mojim bratom. I da. Ja nas vidim nekom kratke pauze, morao sam da idem u... znate gdje? Igrat ćemo preživljavanje, napravit ćemo novi svijet. Ne počnem do kraja. Znači, malo ćemo tako. Create new world. Svijet će se zvati... Svijet će se zvati... Armija Eldar. Armija Eldar skvada, znači bože. Znači, neko piramidu. Ne znam da li sve ovako stavim telefon da igram. Ljudi skroz facecam pa mi nećete vidjeti zato što mi je lakše. Dok facecam moram snimiti to, lakše mi je lako. Evo ljudi, sad me ne vidite. Igrat ćemo sada sa bratom preživljavanje. Nadam se da mu se pojavlja svijet. Okej. Evo nas ljudi, samo nam odpada. What the fuck? Ti po nebesma hodam. Ljudi po nebesma hodam. Evo ga, Revko JT. Jesse! Reci šta? Evo ga, obagalo. Sad ćemo prvo da radimo. Skupiti drvo. Ali ovo drvo skupi. Ja ću sad ovo drvo za svoju kuću. Ja ću ovo za svoju. Ljudi, u ovoj epizodi ćemo napraviti jednu kuću. Skupi ovo drvo. Ovo ću za mene. Ti za sebe, ja za sebe. Ajde. Znači, napravit ćemo oba dvojca po sebi kuću i šta još? Ićemo malo da skupimo drveca, kamena i... ali bit će video... Imaš malo drva da kasuđiš, a da nisu... Nemam. Okej. Skupit ćemo jedno 20. Ovdje u ovo ima puno. Okej. Okej, imamo 11. Ako se pitate što ovako pričam, sada sam došao. Neću pričam, što vas zanima odakle sam ja i gdje sam bio. Piš. Tu ima drveta puno. What the? Otko mi sjekir? Ja ti dam. Upade sad drveta. Voilà. Netko sad drveta mi pade sjekira. Imam tam pravdu tebi. Okej. Neće mi treba dosad ništa. Samo treba mi drveta. Okej, idemo ljudi. Znači, novi je došao neki na kanal Kid Games. Veliki pozdrav, tako nekak. Znači, veliki pozdrav za nek. Pošto je novi. I zapratite me na Instagramu. Eldar_tool 158. I subscribajte se na moj kanal. I kao još mogu reći, da. Ljudi, idemo, znači dobili smo, neko se unsubovo sa kanala, ali ono da će uskoro doći 2 subscribe zato što mi je drug obećao, on i sestra će mi se pretplati na kanal, pa ćemo imati 48. I onda će mi, treba će mi da rešimo, imamo 31 drvo. Kad koliko ćemo imamo, doći ćemo mi sada praviti. Od drveta ću samo napraviti, treba će mi puno drveta, ne baš puno, koliko su imamo. Video će trajati oko 10 minuta, neće duže. Možda minutu, 2 duže. I da. I pitali ste me neki, onaj uvod što sam u tutorialu Minecraftu.
Znači, onaj uvod sam napravila preko programa preko kojeg snimam i besplatno možete napraviti sve. I sliku sam promijenio, nije više onaj Vuk i dobro šuti. Imam 43 i da, šta još mogu reći? Idem ovo drvo da... 45 komada na ovom drvetu, ljudi. I to je gotovo čitava kuća. Gotovo. Evo, koliko mi je došlo? Došlo mi je 49. Ja ću sada početi malo kuću sebi graditi. Znaš. Gdje je crafting table? Ok, hvala brati. Očekivat ćete još epizoda sa bratom. Ovo je tek prva epizoda opšteno. Treba će mi oko 30, ovo neće više. Biće za nas oboje. Evo stek. Došli mi je stek. I evo, znaš ću ja kuću napraviti. Vidiš li ova pečurka, šta je već? Ok, ja počeo sam pre kuću. Ićemo ovdje 5 komada. 2, 3, 4. Ili neću baš čekaj. Sada ćemo s ovim drvetom ići. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i sada ovdje. Pa nisu kreativni. 1, 2, 3, 4. Ok, nas vam se sviđa dizajn. I pomoć ti ako želiš. Ovdje ćemo ići 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Inače, ljudi, ja ću dovršiti ovu kuću. 1, 2, 3, 4. Ako ne stignem ovaj epizod. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čekaj. Šta ja radim? Ja sam se sad zeznuo. Uzeo sam ovo drvo. Ok. 7 minuta snimamo. Ok, ljudi, malo sam se ovdje zeznuo. I da, šta sam rekao, očekujte još preživljavanja sa bratom. Mi ćemo barem do jedno 50 epizoda, jel dovoljno? Šta misliš? A možeš tu je. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mora sikira. Šta? 3, 4, sikira. Gotovo je pukla, ali... Eto, bacio sam. I imam je ovdje 8 šuša. Nemojte mi sad uzeti komentare, znate već. Ok, ljudi, kuća, ne sve. Šta misliš kako ne kuća? Nisam vidio. Šta je to malo? Hajde, za početak ćemo ovo pa ćemo kasnije trafiti. Hajde pomozi. Skupi ovo drveta koje ja koristim. Ljudi vidite kako on ne zna imati pred kuće pa... 3, 4, pa ne valjati. Tako vodit ću na kuću. Ovo je prilično kuću. Tako ti kuću. Da. Skupio sam 40. Evo, 2 sam. Gdje pa ne skup se. I da, ljudi, vidite kako ima kuća, ništa ne vala, na razliku od moje. Ništa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Malo sam se ja sad zeznuo. Prozor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja imam 2. Evo tu. Tu sad ćemo od ovoga što nam ostaviti perfektno. Drvo. Na pol ćemo imati stek i 4. Ok, valit ću. Tu.
Ja se moram sa zidove. Tu podhitnim da mi zombi ne mogu da se. Da pravi zidove sam treba... Hoćeš kod mene večeras u sport? Inače ljudi uvijek mi igraju live. Ovo je nova kuća. Trebam 16. Nova je kuća. U kog? Ode hoj kod mene, ja govorim. A do sud. Imaš, da skupljam ovo drvo tamo što ja koristim, trebam. Ljudi, Napravi se mi kuću. ljudi 10 minuta video, pa idem za ovo koristim drva, ja ću video. Tako, tamam imamo, samo ćem treba za krova, ali... Dajmo za krova obično. Daj njih za čas. Možda vrti. Hajde istjepaj požur, trebam. Kućem sitne. Neće požur. Evo ima 15. 1, 2, Evo prava kuda. 1, 2. Baci brzo sva drva što imaš. Koliko imaš? Znam. Sam 5. Imam tram samo doći. Sad ću odjaviti video. Znaš, sad ću odjaviti video. Video. I ništa ljudi, to bilo to što čekao 15 čekavate, jeste podržite lajkom, subscribe-om i šerirajte ovaj video sa vašim drugarom. Hodi tu kadar, hodi, požuri. Nije to ovdje, nego u igricu, hodi požuri. Vero me, hodi. Hodi. I ljudi, to bilo to što tiče ove epizode, nas ste uživali, ako jeste, podržite lajkom i subscribe-om. Šerirajte video sa vašim drugarima. Mi smo sreća, do tada, pozdrav!